Na teren. E sad malo da pričamo o procesu obrazovanja. Naša Dragana Aleksić je bila uvek vredan i marljiv učenik u školi. Zato je ovog jutra otišla u osnovnu školu da se njima dočeka prvo školsko zvono. Dobro jutro, Dragana, u kojoj si školi? Ding dong! Pre će biti zvrr, taj jezivi zvuk. Šalim se. Dobro jutro, dragi kolege, vama i naravno svim našim gledalcima. Mi smo došli u osnovnu školu Duško Radović. Ovde će prijem đaka prvaka biti u 12 časova. Sa nama je direktorka osnovne škole Biljana Prodanović, koju ćemo odmah ovog jutra na početku pitati kako će izgledati taj prijem prvaka i ko ima veću tremu, da li đaci ili roditelji. Dobro jutro svima. Pa tako je, danas u 12 časova imamo svečanu priredbu za prijem prvaka u dvorištu škole. Mislim da najveću tremu imamo trenutno mi zaposleni. Naravno, tu su nam i mališani kao i njihovi roditelji, ali sve će proteći u najboljem mogućem redu. Zašto vi zaposleni? Šta ste to sve pripremili? Pa je tu neka trema? Znate šta, svake godine je uvek ista trema. Da odradimo posao kako treba, da nam deca prvenstveno budu bezbedna u školi. Odolevamo svim mogućim izazovima koji su na svakodnevnom nivou različiti. Koji su to najčešći? Najčešći su bezbednost deca. To nam je trenutno najveći prioritet. Pored svih znanja koje treba da usvoje i pored marljivog truda i rada, mislim da je u svim školama apsolutno u Srbiji u ovom trenutku najveći izazov bezbednosti njihovih dece. Kako će izgledati priredba? Oni će dobiti i neke poklončiće. Šta će im to značiti? Tako je. Kompanija Bambi je spremila i ove godine kao i prošle godine neki mali prigodni poklon. Evo ovdje imaju ranac za treninge, unutra ima neka plazmica i sveska i kompanija Care Direct je također spremila neke vlažne maramice i neku svesku kao mali znak pažnje. S tim što želim da kažem da nam u 13 časova dolazi predsjednica opštine Ivana Nikolić, Novobeogradske opštine, koja će također podeliti sa svojim timom neki prigodan poklon za decu. Super. Hvala vam, direktorka, puno na ovom razgovoru. A sa nama su i dve polaznice 7. i 8. razreda. Hajde da krenemo prvo od Dunje Božić. Ti krećeš u 8. razred. Kažu da je to i najlakši razred. Sad se nekako rastajete, pa već ste sve naučili i spremate se za srednju školu. Jel tebi to tako deluje? Pa, iskreno da. Nekako očekujem zanimljivu godinu s obzirom na prijemni, na upis za srednju školu, rastanak i maturu, tako da je. Jel ti to stvara neku tugu, sreću? Kakav je osjećaj? Pa, srećna sam zbog toga, iskreno. Šta ćeš da upišeš, jel znaš već sada ili? Pa neko od gimnazije, još nisam odlučila koju. Neko ovde na Novom Beogradu, da ti bude blizu. A nama će se predstaviti i devojčica koja je 7. razred, sad polaziš u 7. i jel ti to stvara tremu? Novi predmet je na pomolu. Pa, boga mi da, zbog hemije. Nadam se da će sve biti dobro. I stvarno... Učenje, jel vas to plaši, brine? Pa ne, zato što je ovo tek početak i znam da neće biti odmah teško, tako da vidjet ćemo, ulazimo u nove radne pobede. Da. Ja vam želim da to sve protekne kako treba i toliko u ovom javljanju Dea Sarapa. Mi se kasnije vidimo i na prijemu đaka prvaka u nekoj od drugih osnovnih škola u Beogradu. Hvala ti najljepše, Dragana. Hvala, hvala. A pa evo, počela je školska godina, neki se raduju, a neki se još... Kako kaže ova devojčica, jedno čekam. Neki se još bude i razbuđuju. Ali mi će dobiti paketiće, njima je dobro. A ko će nama paketiće da neke slatke? Teško je najgori školski san. Koji? Kad sanjaš da nešto nisi položio, da moraš ponovo. Jao, da. Jao, jeste. Pa to kad sanjaš, pa sad se preživo. Ovdje kad te preseče. Da se vratiš u 5. osnovne sve ispočetke. Tačno. Imam i na nacionalni dnevnik Aleksandar.